Много дивных стварей, ма. Вау. Так кто да, ты ж ты сыр пробовал? Я едем со сыром. Мам, кад? А что не пробуешь онда со сыром палачинку? А то не бы пробовал. Ти дзя... Имаш дланку из бодака, види. Пустини е. Ой, у кожи ти е. Аааа! Ето, изведе се. Како то? Ще кокто, то съм я узел. Ти си воду узела. Да, ровно, мога мало да пием. Ljudi, ovo vam je Weihnachtsmarkt u Nemačkoj. Kako da se prevede to? To vam je za Božić, pred Božić kao neka... Pa nije pijaca, ali Mark Božić pijaca, da, Božićna pijaca i onda ima svega. Pogledajte vi koliko je to. Ljudi svašta prodaju, prodaju šešire, onda noževe, što su to, neki slatkiši. Uglavnom, Nemci obožavaju ovaj praznik zato jer mnogo piju, mnogo vole da piju. Mnogo vole da pojedu. E tu je taj vafl što je mama pričala, ali vidiš nešto, ne rade. Nešto kisi, neki sir. I eto, to vam tako ljudi izgleda. Mnogo je zanimljivo, ima baš ovako svega. Evo krzno, vidi. Evo ovdje imate tepihe. Pogledajte vama šta ima. Baš svega ima. Rade tu. Ja vidi božićnih ukrasa tamo, aj molim te da vidim. Ajme, što je ovo? Vidite finih kolačića. Gledaj ukrasa ovi. Kako lepih ima, ljudi, pogledajte mi ovo. Ovo je raj. Ajme. Šta je to? Vidi mali. Glas. Malo presence. Bože moj, gledajte ljudi. Mnogo divnih stvari ima. Wow. Baš lepo. Uzmeš 6, platiš 5. Da. Da, baš su lijepe. I kugle, pogledaj one gore tamo, kao teniska loptica i one kao onaj... A, kiks. Hvala. Fotoaparat. Baš je lepo ljudi. E, vamo smo ja i mama kupili, što nam je gospon Pele pojeo naše ove fine neke kolačiće. Sad se neke, to su, evo sad ću vam pokazati koje su to bilo u pitanju. Tu su bile one tamo, one. Aha. Da, ne znam koliko se vidi. I to je spatula. I tu je bilo 100 grama 4 evra, ali nismo više plaćali. Ali sad, ne, sad imam previše ljudi. Juh, ove su isto jako kako mirišu, da. Pa da. Ljudi, pogledajte ovaj brod isto kako je lepo opisan. Baš lepo izgleda. Evo, sad smo došli tu u ovaj drugi deo. I drugi deo i tu je isto puno. Puno svega, baš je prelepo. Ovdje muzika, pogledaj tu koji party ovdje. Uvijek gledaj njih gore, molim. Gledajte ljudi. Ovo je neka zoraja ovdje. Zoraja, zoraja. Pogledajte ovdje kako se dimi. Tu mora nešto da valja. Ovdje šta piše? A kurje samo vurs. Aha, vurs. Samo ko baje. Ja nisam. Ljudi, koliko lijepih ima. Svega ima. Da probamo, Mirko. A? Fina. Halo. Evo, ovo se zove ovako. Daj malo. A šta je bilo? Dobro je, nije loše. A gdje sam ja ušla? Ljudi, vidite ovdje, hoću da idem kasnije da jedem, langoške. Slanina, pršut koji iz Kauflanda. Hvala to. Ovo su naši Mađari, sigurno. Ovo su tvoji Mađari. Previše ljudi.
Šta? Jel? Pa da, to je njihovo. Kuda ćemo? Strela pokazuje, ja mislim vamo, onda idemo tuda. Evo ovde imate ljudi kapica, šalova, rukavica. Šalovao. Ali mislim ti jedna kapa, jedno 30-40 evra najmanje košta. To su domaće kape. To su ručno radili. Madin. A najviše ima ovih barova, je skonto? A uopću da piju jedan. Ja vidite koliko slatko ovo. Mnogo slatko. A šta je ovo? Ukrasi neki, da. Lepo je, nije loše. To sve vidiš kod metala. Vidi i sova, te su nekako to kao metala rađeno. A vidite ono tamo kako je lepo. Okićeno, jelenko i... Fali malo božišnje uzbe. Fali, da. Bi stalo meni ove? Ne. Ove mafija. Ovo su mafija kako. No. Ovo je meni jako lepo, drveta rađene stvari. Prelepo, da. On vidi baš lijepo da je, lijepo rađeno. Baš je lijepo. To ko zna svaka čast. Neki kiri za mene, Mirko. U, ovo su neki mirisi. U, ovo neki mirisi jaki. Još ima to. Ovo ne pregledaš tri dana. Sarundgang. A dođe ti s ove strane da ti ruku upad. Još ću se izgubiti to. Ja vidite kako je lepo okićeno ljudi. Okićeno. Baš je prelepo. Ja vidi ovi od ovoga... Jel to od one soli kao himalajska napravljene te lampe? Prelepo izgledaju. Da. Prvo, vidit će u kegle, beže, da. Koji osmo to bi? Koji je to kakva? Ovo je to ovaj deda. Opet ista poza, ista, joj, kako mu kreći da kreće s ovo. Ista priča, ovo je. Ovo je da. Masno, to je moj. Jako je vrelo. Gdje su nam oni? Gdje sam stavila? Drži ako ti je vruće. Baš je vrelo. Ali to nije dobro, mnogo je vrelo. Jao. Znači moram... I ne mogu držat svoj, koliko je vreo. Čekaj, iz revne izašao. Ajme. Ali ovo je opasno, znaš, zato što... Standardica, gdje tvoj se raspada? Standardica! Pogledajte ljudi, vidite vi dim ovaj. Sto skontro. Konta se, evo. Ajme, prijatno. Pa, tako je da. Znači taman. Kakve ove njemačke pekare? A što se ne može mjeriti? Ovo je jako vreo. Ovo je taman. Ovo je pre vreo. Ja nisam nikad probao, još koliko sam puta bio. Ajde. Hvilje. Hvilje. Ovo vruć. Mnogo vruć. Kako tu da ćeš ti sir probat? Ja idem sa sirom. Bude. Molim, kad? A što ne probaš onda sa sirom palačinku? A to ne bi probao. Dja... Mirko! Znači, nije uopšte različit sir. Je li tebi jasno to? Ozbiljno. Ali to mi je nekako drugačije. Ovdje je slan, tamo je sladak. Isti ti je sir. Brate, kako si ti jedan? To, ja ne znam ljudi, majke, meni je jako čudno. Jede ovaj sir, a ne jede s palačinkama. E, pusti mi na mir. Kako ću sad otvoriti jogurt? Ali promoć taj zapravo. Ovako prema te mine, to je tvojni. Kako bi to bilo smiješno. Daj da prijem. Čekaj. Ovo.
Ljudi, mi smo obrzo Šengenu. Standardno za nas već vikendima. Vidi ovo, ne mogu sad. Jesi to popravio ili nisi? Kada, molim te. A kada je? Uglavnom, došli smo u Singen opet. Malo doletamo. Ja ne znam kako jedemo, ja mnogo vrelo. Vidi, kako ti jedeš to bolje? Ušišavao sam auto i sad jedemo bolje. Pa ti ne znaš da jedeš, pogledaj ovo. Vidi, vidi sve, ja, o Bože. E, uzmi ovu kesu pa mrvi u kesu neko. Neću. Pa vidi, sve izmrviš, Bog te nazva. Uglavnom, došli smo da vidimo namešta malo kakav ima i to... Šta sad? Šta je ovo? A to ti je tlaka. Imaš tlaku ispod oka, vidi. Pustini je. Pa u koži ti je. Aaaa! Eto, izvadio sam. Kako to? Bila ti ovako viri, dlaka jedna. Toliko velika? Da, ogromna. Izvadio sam je. Ostala si da sam izvadio. Aua, to je zabolilo. Prost, nisam vidio. A nisam i ja. Da, i to malo da vidimo. Name što je to. Šta ima? Crni petak. Vidješ i dalje stoji Black Week tamo. Ja mislim sve to još do danas i to je to. Kako mi lažemo ljude na Instagramu, mi piše healthy lifestyle, gledam da se hranim. Mas nije ne može. Tam nam ću fale čvarcu za još. Ljubi ga ljudi, Instagram to vam ništa nije realnost, pa ćemo realno. Da. Sve je to. To je mazane očiju. Ovo je realnost, ovo. Ovo je realnost. Instagram. E, sir mi je skoro isto. De, de. Ne mogu ja ovaj smjer, ovo je prevruće. Posle je posle radnje. Pa ne to, ostavit ću za posle, ali sad ću onda pojesti one. Pa ja, mi u slonce. Ne mogu, jednostavno je prevrelo. A tu ima i ekspert. Šta ima? Ekspert. Ekspert trgovina. A gdje je? Ima, da. Pa. To je gore, ja mislim. Sada je kupio kasu. Znaš gdje to uzgledam, ekspertu na kasu. To je toga ima? Pa moram nešto uzeti, inače će mi žena ubiti. Jao, baš sam umrvio. Kad se raspada, što da mu radim? Kad ne znaš da jedeš. Valjda je da udari još na ovaj. Da se dogovore. Kako to je... I tih tako kao... Tu stane se bolje. Bolje živao. Kako je živao? A isto je. I ovaj mir se malo. Gdje ti iće ono? Nosta. Ukali smo kokpita. Kako je prsno? Šta je kokpita? To sam ne uzela. Ti si vodu uzela. Zdravo, mogu malo da pijem. Pa može. Dosta. Vidi. Htjela sam progutat, pa mi izlači. Još ćeš piti. Da si malo. Ajde, izvoli. Vidimo se kasnije. Bye, bye. Sebastian Gehli, die 41 Daniel Gudjetzig Jens Häuser und die Mannschaft wird trainiert von unserem Trainer Thomas Vollmacher.
ljudi, stigla zima. Mora se čistiti. Odlično. Slušajte kako pa zima. Zimu najbolje vam je zadnji pokus. Samo slušajte Mirka i... Aj, kad ćete dogurat? Kapam mi auto. Mnogo je hladno. Ovo je sneg ili krofna, što sam joj vidio. Biće da je krofna. Ovo ne je pravda, nije više to za gelo. Evo, to su drizice. Drizice, ovo, ono. Znaš, sve moram da kupim, ono za uši što sam ti pričala, ono je kao onako, to moram da nađem. Ovo je vidno kak' je sve. Dobro, nije loš. Preljep, on je preljep. Lipka slika. Lipka slika. Baš je diva, moj dečkić. A mene i podvoljka, bože, kao 100 kilo da imam. Ali inače uvek, koliko god bilo mršo, uvek je on poboljak. Gledajte vi vremena. Juče sam ovo sve čistila tu bila, znači ovaj deo tu, ovo sve vamo, ispred carporta vamo, znači sve sam čistila, jedno sat vremena sam čistila. Baš je napad ovo. I to sve u roku, eto, 1.5-2 dana. Idemo dalje.